Kanal Eksplozije vam prikazuje. Janjuš i Ivana Šopić su se grlili u garderoberu. Tomović se šokirao. Veliki šef je organizovao još jednu spektakularnu žurku za svoje zadrugare, a oni su se potrudili da još jedan utorak prođe burno. Kada se žurka završila, zadrugari su se vratili u spavaću sobu i krenuli da se spremaju za spavanje. Grupica zadrugara otišla je do garderobera, a među njima su bili i Marko Janjuš i Ivana Šopić, koji su se sklonili od kamere i zagrlili. Tomović nije mogao da veruje svojim očima, pa je napravio grimasu. Njihov bliski odnos se tu nije zaustavio, već su prešli na krevet, a onda približili face. Zadrugari su ostali u šoku od prizora, a da li su se ovo dvoje zadrugara poljubili, ostaje da vidimo. Podsećanja radi, Ivanu i Janjuša zadrugari već nedeljama povezuju, a oni tvrde da između njih postoji samo prijateljski odnos, a bivši košarkaš je istakao da će i dalje ostati blizak sa Šopićevom, ali da granicu neće preći jer je oženjen. Lajkujte nam video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.